Danas vas vodim kod brata Minje, pravimo transformaciju. Stavio sam kapu, ceo dan nosim kapu, znači kosa mi je kao drnda na vuna, što se kaže. Idemo kod frizera, pričamo neke rasterećene teme. Vreme je da se malo uljudimo, malo da sredimo ove krajeve. Da, jako bitna stvar, nisam nikad kod njega skraćivao bradu. Pošto mi je trimer pokojni, morat ćemo da zamolimo čika Minju da nam to reši. Ima 35 minuta, znači ovo će da bude ludilo. Indijanca kamermana kojem prsti stalno stoje na dugmetu i slučajno je pritisla baš trenutak kad sam htela da pokažem svoju lepotu, znači kupus, krastavac. I ovo ko na prasiće, jel? Ovako. Zapamtit, Minja pravi transformacije. Jerečuk, ide. Sad kad Minja nije to, brat, kad ispraća ove mušterije, ja mogu da skurče. Tako da mešter, bit će danas jako interesantno, gdje ću da ga napušim za prethodni put što nije visinu pogodio, znači uvijek mi pravi to neko brdsko planinsko okruženje, negde. I tu tako ja da mi se vidim linija, da padne ovdje kao da mi se kumrija tu usrava ovako. Kad se nam sipem vrlo ljubazni ste? Vidimo šta ćemo. Zašto muzika ne asocira? Zato što copyright, brate, YouTube će da nas penališe i onda ćemo da sviramo, brate, i ti i ja, brate, kod Budurki. A nije problem, ja sviram. Crno. Tražite mi smo kad. E, imam jednu zamjerku za vas, prošli put ste mi se usrali brdsko-planinskim putem. Ako možemo to da ovog puta promenim vidjeti. Naravno, nešim se dvojstvo. Pa ćeš lično i nisti, šta? Ne, ne. Sve ono što ću poradili prošli put, dobro. Samo jedna digresija, znači više ovdje ovakva linija što ide. Znači nju spuštaš ovdje. Niže. Da, niže sam. Da, nju, okay. Nju niže, ovdje samo. Samo ovdje niže, ona je ista, sve ostaje. A nazad dižeš, brad, znači fokusiraš se na nizu. I daješ ravno, ne taj plat. I nazad će napraviš agresiju, brad, znači nazad. Nešto da je ono. Da. Ajde, nulajica, brate, znači. Baš prvi. Niš to ću ići. To ću kraći. Kako se osjećaš, brad? Zaboravi da postoji kamera, brate, nešto si mi... Ne, pa što, kako se osjećam. Uvijek isto. Ne, vidim da danas nemaš presve, s obzirom da... Vikend je vikend, ima svakodnevno i tako, šta ja znam, jedan čekam da vaš... Nisam nešto danas raspoložen za zajednaciju, ali sam raspoložen za dobar posao. Završim dnevno 7 i postavim neke stvari koje treba odraditi i tako. Ti? Brat, ja sam imao problem sa... ovaj sigurnosnim šlafom, bio se kod lokalizira 3 sata zbog toga. Morali su ga dreju feo, ono brate, da ste završili majke. Majke, baš je ovdje stvar, ono baš ozbiljno problem i to se ništa snimio, to se zadržio, brate, to je jako strašno. Znači da vode... Vidim što nema na vreme, ono, preko narod se nešto u tu neku. Inače, ljudi, mi i ja kad se dozgovorimo, ja dođem, recimo, danas sam imao 3 zakazano, kad imam zakazano, recimo, 5 ili 6 popodne ili 7, ja u 7 dođem, kad ja dođem, tu ima još ljudi, tipa 4, 5, 9, tomu 6, zavisim. I onda ja kažem, Minja, brat, nije meni problem, ja izgubim 2 sata vremena svaki put kad dođem. Ja to sa zadovoljstvom radim, jer smo mi drugari, pre svega. I on čovjek koji radi perfektno svoj posao, ne bitan kvalitet ispred svega i to zna. S druge strane, ovo nije digresija na njega kao neko ko određuje termine, nego na ljude koji ne poštuju kad im on kaže. I samim tim pomeraju sve druge termine i uskaču u sve moguće i onda nastaje taj problem gdje svi drugi ljudi gube vreme zbog nekih tamo neorganizovanih koje ne mogu da se skupe. To je onako najveći problem. I to smo bili pričali jednom prilikom, bilo dosta dobrih tema, tako da ono, kažem, povučnih. Ali da ovdje ništa više povučno neće biti osim ovo, da treba da poštujete svoje i tuđe vreme, jer opet bitno je. Ja smatram da je bitno. Generalno nije problem ako se javi, ako stvarno neki ja... jeste veliki razlog i ne mora biti razlog ni veliki, samo da se to javi da to mogu navesti
uspio da me odušišem dalje. Zato da nemam pojma našto, malo mi je to surovo i ono, jedna porodica mi baš skoro startovala, mislim, otac sa tri sina i kao problem je ono, jedan pa ne dođe na vreme, pa oca i brata pa ne dođe na vreme i tako. I ono, dogovorili smo se, kažu, misli da bi trebalo da, da dođe, ako možete da dođete, a prvo da vrate ono što ste dužni. Bio sam malo surov, ali ne možete da poštete vreme, ja izgubim tu. Nebitno je da li jedan, dva, tri, pet frizura, ipak i taj moj rad želim da naplatim, pa onda plaća se i ja može. Ipak. Svako, najveći problem današnje cene što se ne poštuje tuđe vreme. Samim tim svoje još manje cene, tako da. Vreme je to što je danas na, da, na ceni. Ali, mislim, prije pošto je to ono, ko se bavi nekim tim poslovima koje imaju isto tako neko vreme, ograničavanje ili termine, one lakše pogode, ali mislim, nastavljam ja u neki treći koš ljude koji to nemaju tako posle, naravno, ali želim da im naučim i da im pomognem da budu svjesni da nešto to imaju u planu. Možete da dođete slobodno, da vidite malo se prošlete oko nas kako to izgleda u prvi mah. Neće vam nikada... Ja vam potpuno dao vas jedan posao je napravljen. Idem nekom velikom. Drkone, vidiš li kako se šišam, čoveče? Ne mereš mi zabraniti dlake da skinem s glave. Neće provati to tako. Šta kažu mere, maske i to. Što kažu, što se tiče mera, brate, ja merim prvo metrom, brate, pa onda vodokativ. Kažu, tri put meri jednom seci, ja sam to dva put radim. A se osro sad. Ali ja stvarno, brate, znači. Trudimo se maksimalno da ispoštujemo, naravno, poštujte mere križu štabu. Mi smo antikrižu štabu, nije jedna križu štabu. Njoj je svaka reč u tom kontestu negativna, gdje god kažeš svoje mišljenje, znači to sam ja pričao i na Instagramu, ko me prati zna, da će ti sve manje i manje imati prostora da kažete nešto na internetu. Zato što je cenzura ogromna i kažem opet da se dešava rat kao 99. danas, da nas neko bombarduje, niko to ne bi znao zbog tog medijskog mraka. Znači ispao bi kao da smo bacali petarde, tako nešto, ništa lično. Da, i ne bacaj ti peta, ali da ne vidim stavno. E, a šampanjca se isključio punca, brate, ono, kad se oprasi krmača, onda na sredavlije izađeš, brate, i samo ga ropliš. Zup! Nisi im priroda, Minja, brate, moraš se ponaši kao da kamera ne postoji. Ne, brate. A? Malo je, ha? Ono, nisam. Nisam i nisam. Pa da, ono. Si ručkao danas nešto, brate? To treba stvarno da upadniš, ono, da ne znam sada šarpe. Da, jasno, brate, ali ja sam opravo, brate. Nadio sam dve, tri pancerote, raspao sam testa i ajde. Zvuči. I ljudi, vidi svoje sve. I ovdje malo pošto. Ne, to ono kad pade tu, taj deo. Pa nisam ga namislio da pada, tako da ću moći. Nisam ga namislio da pada, ne? Nisam. Pa rekao sam. Da. Biće neko blagi, neki krugić već. Malo, da. Krugić je onako, brate, za 16-17 godina, te špice se moraš. Kad je Inzaghi bio u offside-u, tad sam volio to, da. To je bilo interesantno, ono kad dođe, kad špic nazva zbog Inzaghi. Čovjek je čitav život proveo u offside-u. Inzaghi? Da, sigurni. Svoje futbolske karijere, 90%. E, sad ćemo gledati. Evo što sam već izvukao sad. Da, šta pravi, važno, na to govorim, eto, no. Gore da ovog ne može, šajte. Pokosim, brate, ovo ti se razišao. Znaš, dobro ti, razišao se kod kamera. Gore mi, imaš bunova, lepi gore, a? A ne, skidam ti s pola prsta prilike. Ali ima materijala. Ima, ali. E, dobro mi si obila ova, kako se zove, Vojić. Mari Vojić, ja. A, lijep. Mari se. Ovo. Mari je odlično čajgul. Jel da? On je kad se ugasi kamere, mislim, snimao sam i to, ali mimo, da, mimo tom, kad smo nakon intervjua razgovarali, mnogo dobar lik, brat. Isto pa ti voli se sprbe i ostalo, znaš. Ali on čovjek navikao na kamere, on to radi, to mu je posao, znaš. Slušao si intervju, da? Si bacio u uvo. Ja sam sve te slušao. Što ne, pa ja nemam problem za propast, znaš. I volim ono što...
bilo što što, je, što nije svakodnevnica. Znači, što kada daj, što daj se šiškama, jo. Šiške? Šiške, šiške. Šiške, ko postao lan 4 United, bre? 4, 2, 3, 1. Pogledaj ti ovo. 4, 4, 2, puno. Puno, da? Ne vidiš, a? Samo lanče Pancerota napolje. Ako ide nagrovo, te isto nade, a? Ne, ako ide bolje, bolje Pancerota mi ide nagrovo, nego... Neće se ušao. Boksi, boksi polomio dve. Šta? Pancerota. Pa dve kad sam ušao. A kad sam sejao, to je još dve bilo. Snogu, da bi zagrevanje. Da, da bi se snogu pojao. E sad? Čak se ima. Ma, samo ovo neke stvari, to je to. Mm-hmm. Ti je podobno što je. Ništa. Sad se snimimo opet ovo stolice da sednem. Pre i posle. Transformacija. Trafo. Od nesretnika do Alendermona. Ej, suši. Brate, moj. Više sam suši da skinem. Suši. Kako sam ja idiot? Ladno sam zaboravio da mi Minja sredi bradu. Pogledaj ovo. A trimer mi je pokojni. Znači, nevjerovatno. Ne znam sa šta da radim. On radi do 7, sad je 6. Da li ići kod njega, da li će stići. Pokušat ćemo. Kako me sredio Minja, sad sam full. Sad može odjava videa konačno. Znači ona se prvo ne računa. Ono ćemo kao da... Hvala svima što ste gledali. Morate da shvatite da ljudi koji su oko mene nemaju toliko interakciju, da kažem, sa mnom. Kada je kamera tu. Iz prostog razloga što, eto, na primjer, Minja. U trenutku kad sam otvorio vrata, kad je on rekao Ana u dupe, e, u tom trenutku je to bio on. Ne treba mu zameriti, svakako mu hvala što je eto, učestvovao u tako jednom spontanom razgovoru. Kaže, ja snimam kao da niko ne gleda, to je poenta i želim da vas pozdravim, da vam se zahvalim što ste gledali ovaj video. Toliko od mene za sada, gledamo se u sljedećem šišanju, bit će ovaj interesantan serijal, nazovimo ga tako, ćao!